U režiji lokalnih poljoprivrednika u Barandi je organizovana nova radna akcija kao nastavak uređenja atarskih puteva koja je sprovedena početkom proleća. Ovog puta u pitanju je nasipanje grebanog asfalta na kritičnim deonicama gde se nalaze rupe ili ulegnuća. Kao i prethodni put, lokalna samouprava je pružila podršku i sada je, pored finansiranja goriva za sve učesnike akcije, obezbedila i grebani asfalt. Akciju su obišli predsednik opštine Miloš Markov i njegov pomoćnik Nebojša Kovačević. Pa ovo je faktički danas nastavak radne akcije koje smo počeli kada smo radili uređenje atarskih puteva i atarskih linija. Tad smo napravili dogovor sa poljoprivrednicima iz Barande da postoje neke deonice puta koje su izuzetno oštećene, koje imaju krateže i rupe i mi kada smo dobili, odnosno kada smo nabavili grebani asfalt, ostavili smo jedan deo grebanog asfalta upravo za to. Danas smo došli da vidimo akciju, da vidimo kako su organizovali poljoprivrednici. Mislim da se veoma dobro organizovali, akcija je krenula i rade upravo one kritične deonice koje su oni definisali da su im najproblematičnije. Kao što je Sigirski prelaz, kao što su neke deonice gde oni imaju dosta problema, gde možda i oštećuju mehanizaciju. Danas će oni u sopstvenoj režiji uz podršku našeg materijala to sve sanirati i napraviti sebi puteve kakvi njima odgovaraju. Prioritet ove akcije je deonica na Sigirskom prelazu, koja je važna spona između dva dela Baranđanskog atara. Ovo je glavni prelaz koji spaja dva bitna atarska prostora, znači Ugar, Rodopava i Siget, tako da je naravno bitno mnogo i za kombajne, isto takođe. Prethodnih godina, znači, ni kombajni nisu mogli da prolaze ovde, tako da smo rešili ove godine uz pomoć lokalne samouprave da saniramo ovaj prelaz, tako da nam je mnogo bitno da spojimo ta dva dela atara. I naravno zahvaljujem se lokalnoj samoupravi što su dosta toga nam pomogli. Obezbedili su nam ovaj strugani asfalt i gorivo za mehanizaciju. Pored Sigirskog prelaza, koji je bio prioritet, učesnici akcije su sanirali i neke kritične tačke na drugim lokacijama.